Da su slobodna. Da li mi imamo neku tačku zakon, svi možemo štititi branje. Od toga ovdje ovi radnici, niko ne zna možda za to. Znam gospodin Pepić koji nas je zvao u ponedljak. Gospodin Pepić zvao koji treba se reže i otprema ljudi sa pripreme. Sa pripreme 2000 tone imamo starog lastoga otpada. Gospodin Pepić je zvao i angažova radnike Željezare pripreme. Da se reže, da se tovari, da se ide, da se otprema za bod, za bar. Ja ga pitam, gdje će to? Kaže, ide izvoz za tuš. Da li mi imam neku zakon, tačku zakon, da ne dođem na poziv? Znači, tako se služi neku tačku zakon. Da imamo li mi kao radnici neku tačku zakon? Gospodine ministar. Ima. Ako dozvolite, mislim.